Marijana Mičić mnoge je šokirala izjavom o zlostavljanju u jednoj emisiji, a potom je krenuo napad od strane korisnika društvenih mreža. Voditeljka je otkrila razgovor sa jednom devojkom koja ju je pitala da li je nju neko nekada zlostavljao. Ona je dala oštar odgovor. Da li ti ja ličim na nekoga ko bi mogao da bude zlostavljan? Jako je pipavo, posebno naš glumački posao. Ne znamo da li je stvarno, da li je zarad uloge. Ja nisam čula da je neka devojka od njih rekla. On je mene prebio, vezao, silovao. Rekla je Marijana u emisiji Amidžić Show. Posle njene izjave usledile su prozivke na Twitteru da treba da je bude sramota, ali je Marijana na to odreagovala. Skupile se moralne gromade da komentarišu moje reči od sinoć. Ja mogu da ličim samo na nekoga koji je osudio svako nasilje i podržao devojke, dok ste vi smislili šta ćete da napišete.